Nikako nije kraj, imamo mi još dobrih sat vremena da se družimo ovog jutra. Sa mnom u studiju dve divne dame i naše dobre prijateljice Dragana Stević i Nadežda Hadrik. Dobro jutro, dobro nam došle. Dobro jutro i vama. Dobro jutro. Vredne ste kao i uvek, neću da pitam. Poranile. Pa normalno, ovo i sunce to čini svoje, ove, lepše kad se porani, da oduzemo svežeg vazduha ovih dana. Tako da, hvala vam na pozivu u svakom slučaju što smo... Nismo ni odavno ni bili. Pa dobro, ja sam se već zabrinula. Kažem vredne ste, ne kažem ja to bez razloga. Šta se radi, šta se dešava i šta nam se sprema? Pa evo ovako, Centar za kulturu, kao i prošle godine u saradnji sa Kancelarijom za mlade i bibliotekom Dositej Obradović, pravi jedan skroman koncert mladih u okviru tog našeg kulturnog leta koje smo već uveliko najavljivali. Pretpostavljam da ljudi već i znaju otprilike šta se dešava. Ovi, pošto je u samom informatu to bilo nekako tajanstveno, onako koncert mladih, koji smo i radili, u stvari nađe, ali tako beše, prošlu zimu. Kada smo došli na ideju da jednostavno mladim ljudima koji se afirmativno bave muzikom, nebitno kojom vrstu muzike, od klasike, solo pevanja, heavy metala i ne znam, koji sviraju po svojim garažama, što da kažem, to još uvijek postoji sva sreća, jednostavno damo priliku da nastupe i da jednostavno pokažu ono što radi. Mislim da je šteta da svi ti klinici koji i ole malo vremena troše na neke lepe stvari, jednostavno budu neprimećeni. Da pomisle da tako to... Tako da je Centar za kulturu ove godine isto, jednostavno tu nam je ona mala letnja scena, bez obzira, trg je malo prevelik za sve te stvari, ta letnja scena, ovaj, pružili smo im opet priliku, oni su se lepo izorganizovali da, ovaj, raspisali smo naravno pre toga konkurs kao što je išlo pre, da jednostavno odrade to, ne da odrade, nego jednostavno da uživaju to veče uz jednostavno muziku koju oni vole, jednostavno pretpostavljam da će to biti publika, to su njihovi drugari i sve, tako da mislim da će ovaj projekat možda vremenom da zaživi u nešto više, ali svi znamo da je Stara Pazova imala svoje vremeno i mnogo veće rock festove gde su gostovalo mnogo veće imena, ali mislim da i sa ovim klincima ono, to može jako lepo da se uradi. Ima tu materijala? Kako da najbitnije... ne, kako da ne. Pa evo Nađa zna detalje u principu, pošto jednostavno to su sve deca koje između ostalog i dolaze u Kancelariju za mlade, sarađuju sa njima. Mi smo tu da ih podržimo logistički, ono što jeste naš posao kao Centra za kulturu, pa verovatno Nađa može da nam kaže nešto više na tu temu s dječicom, da, s kojom je ovaj... To je upravo ono što sam ih htjela da kažem, najbitnije da ti klinci vide da ima sluha za to što rade i da neće proći eto, nezapaženo i da uvek imaju kome da se obrate, ali tako neće? Da, da. Pa mislim, kao što rekla Dragana, mi smo raspisali ponovo konkurs. Jedan deo, da kažem, mladih ljudi koji učestvuju na prošlom i sada hoće da ponovi, to stvarno imaju lepo iskustvo. Oni su, nego su ih mi pustili prošli put da oni osmisle sami, mi smo bili prosto tu da pridržimo čitavu priču. Ja moram stvarno da ih pohvalim, i sad su organizovani, prošli put su bili ona, mislim, organizovani i zajedno i pojedinačno kao bendovi. Tako da sada, znači, ovo je sad prvi koncert u nedelju, počinje u 8 časova na platovu, koji je stvarno onako super prostor. Njega, kao što kaže Dragana, imamo uvek sad na raspolaganju, pa šta god da mladi ljudi osmisle da imaju ideju, ja ih sad pozivam isto da predlože, imamo celo leto, ja verujem da će u septembru, možda i oktobru biti lepo vreme, moćemo svašta tamo da izvedemo. A što se tiče nedelje, pa evo sad ko su nam učesnici, tu je Dunja Beraković koja svira klavir, Milivoj Kovačević, vokalni solista, onda imamo Anu Havren koja svira gitaru, Marinu Domonji na flauti. E sad, to je negdje, kažem, ta neka više klasična muzika u pitanju. Onda ćemo napraviti kratku pauzu, imamo tri benda, imamo dva benda koje nam gostuju iz Beograda, Evolution, tako, i samo da vidim Trn u oko, jeste, i naše domaće Disease, sjajni momci koji sviraju. I sad to je neki, da kažem, hard rock, heavy metal. Tako da, mislim da će biti jako zanimljivo. A onda ćemo iz ove naredni za 16. august najaviti, doći ćemo pa ćemo najaviti detalje. Naravno, pa ja računam s tim. Pa da, mislim, koliko smo do sada uopšte pričali na tu temu, malo je, ne kažem, nekad mi je žao što deca, koliko god da se mi trudimo nekad, njima je to tako sve opušteno. I onda malo dok se mi naviknemo na sve to, ono da se to sve dešava u minut do 12, nadam se da nam ljudi u Staroj Pazovi neće zameriti što smo tek danas tu sa konkretnom pričom, ali stvarno bi zamolila sve da dođu da ih jednostavno podrže u celoj priči. Da dođu da ih podrže u celoj priči, jer ja, evo, prošli put nismo imali goste sa strane,
pretpostavljam da ćemo i 16. ne bi sada da detaljišem, za 16. daleko nam je, možda imati opet neki gostiju sa strane. Jednostavno nama već koji smo u toj priči duže, koji radimo, evo i nađe sa kancelarijom koja ima izuzetnu saradnju i sa ostalim kancelarijama, mi sa ostalim centrima za kulturu, jednostavno da probamo da to podignemo neki viši nivo, da to stvarno bude možda i u par dana. Jednostavno dajemo do znanja da Centar za kulturu, prostor, tehniku, sve što ono mi možemo da im pružimo smo tu, a kancelarija za mlade opet neku drugu vrstu logistike. Tako da se nadam da ćemo možda u sljedeće godine, ajde da sad ne otkrivamo svoje ideje, ali možda ući u neku ozbiljniju priču, jer ja sad mogu ovo da nazovem da nije to samo koncert mladih deci Stare Pazove, mladih i Stare Pazove, nego s obzirom da imamo dva benda iz Beograda, da to malo ima i neku širu priču, pa možda sljedeće godine nekih više kostiju i svega ostalog, ali o tom potom nadam se da ćemo uspjeti da ih pokupimo i da to malo više pokrenemo. Ja sam sigurna da će tako da bude, sljedeće godine dižemo na viši nivo. Ali ono što je zaista najbitnije i na što je to i želim da stavim akcenat jeste to da se zaista trudite i da mladi u Staroj Pazovi, u opštini Stara Pazova nisu prepušteni sami sebi. To je ono nekako što jeste poenta priče. Pa kažem nekako, Centar za kulturu uvijek imao dobru saradnju sa Kancelarijom za mlade. Evo ne samo ovo, ajde sada, tu su još neka dva projekta, svi znamo da kamp počinje i prošle godine se Centar za kulturu uključio jednostavno u realizaciju kampa i taj kamp se pokazao kao izuzetno dobra stvar, ne znam ko je možda pratio ovih dana vesti, mislim da je Vanja Udovičić Basiš i izjavio kako je prezadovoljno što na celoj teritoriji Srbije opšte kancelarije za mlade, između kojih i naše u Staroj Pazovi, izuzetno dobro rade, da je mislim da ima 21 kamp volonterski organizovan u toku leta. Mislim, pazite, tu dolaze ljudi sa strane, ima tu i starih ljudi iz inostranstva, čak je, kažem, ono iz drugog kraja sveta, kao i prošle godine. Mislim da je to jako dobra stvar. Mi smo tu jednostavno stvarno da to sve podržimo, jer to je sve u interesu svih nas. Sve ono što se dešava na teritoriji naše opštine i nas vezuje za sve to. Tako da, mi kažem, koliko god smo mali, taj jedan centar za kulturu, mi bi voljeli da možda imamo nešto više, da im ponudimo tim ljudima koji dođu sa strane u nekih drugih programa, ali mislim da će oni biti zadovoljni i sa ovim. Ja sam sigurna, bar reakcije prošle godine su bile fantastične. Pa to je ono što mi uvijek ponavljamo i što ja baš stvarno volim da isteknem kada uporedim onako situaciju u drugim opštinama, a znam stvarno, mislim, sa kolegama sam u jako dobrom odnosu iz svih opština u Srbiji. Mi smo jedni sigurno od retkih koji mogu se pohvale sa tom institucionalnom saradnjom koja je jako dobra. Tako da evo, sad da vidimo čime raspolažemo, dajemo maksimum od sebe i prosto, mislim, izvučemo ono najviše što možemo. I što kaže Dragana, svake godine će to biti sve veće i veće i na nekom višem nivou, ja se nadam. Tako da sve ono što je do nas zapravo je maksimum. Pa evo, kažem, ima još jedna stvar koju nismo pominjali. Radili smo najavu kulturnog leta. Opet mi je drago što su jedna druga grupacija mladi koja već tradicionalno radi neke stvari. Ne znam da li je Nađa pominjala, da li možda treba pominjati sad ovog momenta, ali pesničenje kao Pazova Calling, Krozak. Ovo je naša ekipa iz Džbujenja, znači Zatić Petar Džbujenje, to je već i pripremljeno, praktično prošao je konkurs. Ja bih volila da oni svakako dođu da vam najave to detaljnije, ali od 11. do 15. Znači, kad traje kamp, imamo i pesničanje koje će trajati 4 dana, vrlo su lepo program ospisali, bit će tu i poznatih pisaca koji će doći. Malo ćemo se razmestiti do starih Banovaca jedno veče, ali kažem, to možemo nekako detaljnije. I mislim da nam je negde august poprilično, bit će nam... August je pun. Imamo biznis plane, to mogu isto da pozovem. Tu nema ograničenja za godine, znači Regionalna razvojna agencija Srem i Kancelarija za mlade organizuju sad, znači za august mjesec, ako bude već interesovanje, moguće da će biti u septembru, onda ćeš da ga napomenuti tu saradnju koja stoji. Tako da, znači, za početnike u biznisu dobit će sertifikat sa kojim mogu da konkurišu na bilo koji konkurs. Mislim da će pokrajina sada početkom augusta raspisati, tako da to je isto jedna od stvari i ovo naše psihološko edukativno savjetovalište će raditi toku augusta. Tako da, kažem, imamo dve neke, pa, nabrali smo sad. Onda kada nam neko kaže da se upazio, ništa ne daješ. Da, taman posla. E, taman, voljela bih da ga vidim. Htela bih samo još jednu stvar, sad što ja kažem, Nadje, je uvek po dva povoda, ali između ostalog ovaj biznis planovi koje je Nadja pominjala, ovaj centar, mimo Centra za kulturu, onaj neki drugi deo mogu, što ja kažem, volonterskog honorarnog rada, ne znam, angažovanja vezano za žensku odborničku mrežu. Kad je došao uopšte do ove obuke za biznis plan, s obzirom smo i počeli sa ovom edukacijom na, kako se zove, vezano za ruralni turizam, ne znam ko je obraćao pažnju, već je
vrlo brzo urađena, urađeno rešenje odluka o kategorizaciji, o tome sigurno, o tom potom Dragana će iz turističke, mi smo došli na ideju da se priključimo ovoj priči i da jednostavno motivišemo žene koje su nezaposlene da dođu na novu obuku, a prestoje razgovori sa Centrom socijalni rade, vidimo da žene koje su pretrpale nasilje ili tako tu vrstu, nebitno koju vrstu nasilja, jednostavno pozovemo i da im pružimo priliku da evo imaju znači besplatnu obuku koja može da im pomoga danas sutra u nekom svom daljem životu, jednostavno prebrođavanju tih problema koji nastanu. I da one danas sutra nekome mogu da pomažu. Nekome da pomažu, dođu do posla i sve ostalo što danas u principu je jako bitno. Upravo tako. Hvala vam što ste odvojili vreme za mene. Ja vidim da vi imate puno posla. Mi ćemo se vidjeti u nedelju, tako još jednom podsjetimo vreme. Da, nedelja u 20 časova, plato ispred pozorišne sale. Kažu da će biti lepo vreme, da neće biti toliko vruće. Taman. I da jednostavno zajedno uživamo u našoj toj letnjoj sceni, koja evo, ko dolazi u bioskop, zna da to jako lepo funkcioniše, da je jako, jako prijatno. Tako da nadam se nekom lepom provodu u nedelju uveče, pa i nekom posle toga izveštaju, naravno, kod vas, mislim, kako ćemo bez vas. To se podrazumeva. Nema zime, što se kaže, za Staru Pazovu. Hvala vam puno. Hvala i vama.